Želeo bih da kažem da je TSC jedan organizovan klub sa dobrim igračima, igračima koji igraju fudbal, koji vole da se nadigravaju, što govori pozicija na tabeli. Očekujem jednu otvorenu utakmicu na obe strane, sa dosta šansi. Naravno, nadam se pobedi Radničkog i siguran sam u to da 11 momaka koje šef odabere, da će dati 110% svojih mogućnosti, da obeleži i nama jako važna tri boda za izlaz iz te crvene zone.